U komentarima smo vidjeli sjajnu ideju za ovu epizodu. Pišite nam svoje predloge i možda baš vaš komentar izaberemo za sljedeću epizodu. Detinjstvo. Doba života kada nam se sve čini nekako veće i uzbudljivije, puno avantura i zabave ili u slučaju naših drugara, nestašluka. Da samo znate šta su ti mališani sve radili. Čekaj, pa izgleda da imamo sreće. Pipijeva mama, Gudijev tata i Ćurijeva baka su se okupili večeras i upravo razmenjuju priče o našim drugarima. Možda malo samo da prislušamo. Ma da, šta da vam kažem, tako je kod nas bilo svaki dan. Kroz smeh odgovori Pipijeva mama. Pipi sigurno nije baš uvek pravio nevolje, upita Gudijev tata zabezeknuto. Kako da ne, on je obožavao da bude nestašan. Znate ovaj jedan put... I sada uzmemo lupu i uperimo je u list ovako i onda... Tada! Pokaza Pipijeva mama. Vau, hoću ja! Uzviknu Pipi. Čiko, vidi! Mama me naučila da pušim lišće. Ne, Pipi, čekajte da vam objasnim. Pa neverovatno, kakva zavrzlama, nasmeja se Gudijev tata. A sigurno je i tvoj Gudi bar jednom nešto tako uradio, upita Ćurijeva baka. Gudi je stvarno bio zlatno dete. Jedini put kada se sećam da je nešto bilo, beše... Jao, pa ja nisam ponela spisak za kupovinu, izjavi Gudijeva mama. Ma ne brini, draga, znaćemo i bez. Čekaj, Gudimire, pa gdje nam je Gudili? Prekinu ga Gudijeva mama. Gudi, gde si? Gudi! Gde si? Gudi! Trebalo nam je čitavih 20 minuta da ga pronađemo. Ali od tada retko kad je i odlazio bilo gde. Sve među knjige. Nasmeja se Gudijev tata. Molim vas, kažite mi da nismo samo mi imali male buntovnike. Kakav je Ćuri bio kao mali? Upita Pipijeva mama Ćurijevu baku. Imali smo i mi momenata takvih, kako ne. Da, baš se sećam kao juče da je bilo, kada je... Ćuri, rekli smo da nema lopte u kući. Tačno zamišljam kako vam je bilo. Kroz smeh će Gudijev tata. Da, svi smo kroz to prošli, doda Pipijeva mama. Svakakve muke nam prave dok su mali, ali se posle toga rado prisjećamo, reče Ćurijeva baka zamišljeno. Tata, otkud ti? Upita Gudi iznenađeno. Bako, mislio sam da si danas sa kapetanom na pikniku, zbunjeno će Ćuri. Mama, znao sam da ćeš opet poneti album sa mojim bebećim slikama, uzviknu Pipi očajno. Ko zna kakve dogodovštine su naši drugari još imali. Sa njima nikada nije bilo dosadno. Da li vi imate neke anegdote iz detinjstva koje biste podelili s nama? Pišite nam dole u komentarima. I naravno pogledajte naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!